Jedna stvar je veoma važna, jedna stvar je veoma važna, to je šta je to što ostane posle vas. I veoma sam srećan što smo ovako nešto uspeli da napravimo i dalje ćemo da ulažemo. Ako se ne varam, Zlatibore, 43 specijalizacije ste dali prošle godine. To je velika stvar, velika stvar za vas ovde. Dozvoljavat ćemo uvek napravimo izuzete kada je u pitanju Kosovska Mitrovica i što se zapošljavanja tiče. Ne mogu da vam obećam kule i gradove i med i mleko, to mogu da rade neozbiljni i neodgovorni ljudi, ali sam siguran da će polako, polako i stabilno se popravljati i vaš životni standard. Želim vama ovde, dragi prijatelji, da kažem da naša situacija nije ni malo laka, ni malo jednostavna, ali da onoliko koliko budemo snažni u Evropi i svetu, onoliko koliko budemo ekonomski snažni, utoliko ćemo moći jasnije, čvršće, i strajnije i snažnije da štitimo interese našeg naroda na Kosovo i Metohiji. Vi treba da znate, mi se vas nikada nećemo odreći, mi se vama ponosimo, a ne stidimo vas se. Vi ste na braniku otačbine, vi ste ti sa kojima ćemo uvek da budemo i sve što država Srbija može da uradi, sve što država Srbija može da pomogne, a da ni na koji način ne uvredi nikoga drugog, da ne uredi ništa protiv nekoga drugoga, mi ćemo to da radimo. I radit ćemo, verujte mi, efikasnije i bolje nego svi drugi što su radili. I te rezultate ćete da vidite na svakom mestu. Hoću da se vama zahvalim na čvrstini i strajnosti. Ovaj klinički centar će biti jedan od najboljih, najopremljenijih i sa najstručnijim ljudima u našoj Srbiji.